nastavku govorimo o fudbalu 13 sati. Znaćemo ko će biti protivnici Radničkom u kvalifikacijama za Ligu konferencija. Počele su pripreme pre 7 dana. Imamo novog trenera, Tomislav Sivić. Stigao je na čajir i rekao je da on preferira napadački fudbal. A kako znamo da dobar napad kreće od dobre odbrane, mi smo danas doveli jednog igrača iz te poslednje linije da vidimo kakve su očekivanje, da li će odbrana biti na onako visokom nivou kao što je to bilo do sada. Moj vaš gost je fudbaler Radničkog, Bojan Mlađović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, da li ste spremni? Znamo da dobar napad kreće od dobre odbrane. Pa, polako se spremamo, mislim, s obzirom da nemamo dugo vremena, pošto prvenstvo počinje već za 4 nedelje, polako došli novi trener Sivić, koji nema puno vremena za spremanje, tako da moramo svi da budemo na nivou i da odgovorimo na zahtjevima koje on traži od nas. A sad vidjet ćemo da li će biti odbrana kao i u prethodnom periodu. Mislim da smo prošle sezone najviše iz toga dobili. Iz dobre odbrane je došlo do nekih velikih pobjeda, tako da za sad vidjet ćemo. Za sada je samo Vujedinović iz te poslednje linije napustio klub. Da, za sada je samo Vujedinović otišao, sad ne znamo da li će biti pojačanja, vjerovatno će doći još neko, tek je počeo prelazni rok. Došli su 3 nova igrača, Sale Marjanović, Stefan Dimić i Sava Petrov. Mislim da će biti ono prava pojačanja, tako da vidjet ćemo sad. Uboljšali smo napad i vezni, recimo, pojačali. Da li ste imali uopšte vremena da se odmorite? 2,5 nedelje otprilike je trajao taj odmor? Pa, iskreno, kratko je bilo. Baš kratko. Imali smo slobodno, ne znam, 12 dana. Još nismo stigli kući, već smo morali da se vratimo nazad, tako da je sve bilo veoma brzo. Stigao novi trener, kako se uklapate sa njim? Mislim, drugačiji sistem rada svakako. Pa, za sad ide dosta dobro. Dosta dobro. Ja sam zadovoljan i mislim da će to biti tek dobro, zato što oni nema puno vremena, tako da moramo da što pre ulazimo u ritam i da odgovorimo zahtjevima koje on traži od nas. Vi ste januara stigli ovde u Niš i moram odmah da pitam, činilo se da ste tek nekako u play-offu dostigli formu kao tim, odnosno da su se neke kockice sklopile? Pa jeste, ja sam došao zadnji dan prelaznog roka i igrao sam na poziciji tog levog beka, inače to nije moja pozicija, ja sam odgovorio na to što je tražio Radoslav od mene, tako da ono što kažete, tek u play-offu negde sam malo nadošao. Mislim, ceo tim da je? Ja, generalno jeste. Mislim da smo se dosta mučili, trudili i na kraju taj uporan rad, to se sve isplatilo, vratilo nam se. Čini se da ste mogli da igrate još. Pa. Ta forma je bila na vrhuncu nekako pretposlednje kolo. Da, da. I što kažu, dobili smo sve te iz play-offa, ne znam, Napredak, Vojvodinu, TSC, tako da je ono, što kažete, čini se da je bilo još 2-3 utakmice da bi mi to izgurali na pravom nivou. Moram da se vratim na završetak te sezone. Interesantno je, svi smo nekako više gledali tu utakmicu između TSC-a i Vojvodine. Da li ste vi glavama bili na stadionu TSC-a? Znamo kako se odvijala utakmica na stadionu Partizana. Pa onako, jesmo. Slušali smo ono, tek kad je bilo 0-1, onda nam je bilo malo drugačije. Znali smo šta nas čeka. Bili malo i glavama tamo, a i ovamo na terenu. Tako da ono, tek kad su nam javili da je 0-2, bilo je dosta lakše. Dosta je bilo drugačije, s obzirom da nismo očekivali da će tako biti, da je trebalo TSC-u, je trebalo ta pobjeda ili boda, Vojvodini nije trebalo ništa. Tako da svaka čast momcima Vojvodine što su odgovorili tako i doneli nama ulazak u Ligu konferencije. E sad, prošle godine ujednačena dosta Superliga. Jeste, mislim da... Interesantno. Jeste, mislim da će ove godine biti još teže. Zato što ima to još jedno mesto, sledeće godine idu 5 ekipa, tako da mislim vidio sam sad da se dosta ekipa pojačava i to i da će juriti to 5. mesto, tu Evropu, tako da će biti dosta teža liga nego prošle godine. Vidio sam da se i Čukarički pojačao i Vojvodina je dovela novog trenera i mislim i Čukarički je dovela novog trenera, tako da će biti teško. Većina timova i Superlige ima novog trenera, imamo im i ovde u Nišu. Nema mnogo promjena, kažu, iz kluba u Radničkom, a ipak otišli su neki igrači koji su iskusni. Kasalica, Kovačević, Stanković, spomenula sam Vujedinovića. Koliko će biti teško? Pa, bit će teško. Mislim da je generalno njih trojica su otišli, četvorica koji su igrali, ali je ostao kostur ekipe. Ostalo je tu i dosta igrača koji su izgurali prošlu sezonu, tako da moramo da nadomestimo sa 2-3 nove igrače. Mislim da neće biti nikakve razlike.
Prošla sezona je počela mnogo teško kada je Radnički u pitanju i svi smo mislili da će se Radnički boriti za opstanak. Međutim, evo Radnički izborio te kvalifikacije, sada su neke drugačije struje. I kakve su ambicije? Pa su vam rekli za uprave? Pa mislim da su ambicije da se ne menja, da je to kao i prošle godine što je bilo u ovu novu sezonu da uđemo isto. Prvo da sačekamo današnji žreb, da vidimo koga ćemo izvući, pa onda krenuti prvenstvo i naravno boriti se kao i prošle godine za Evropu, za što bolji plasman gore. Kada ste već spomenuli današnji žreb, danas u 13 sati ćemo znati ko je protivnik našeg tima. Potencijalni rivali, Makabi dolazi iz Izraela, iz Andore, sa Malte, Bugarske, Belorusije, Azerbejdžana. Azerbejdžan, da. I ko je najlakši, ukoliko postoji lak protivnik? Pa ne znam, mislim da nema, u današnje vreme nema lakog protivnika, tako da ono, koga god budemo izvukli, mi znamo šta je naš posao, borit ćemo se maksimalno pokazati da imamo kvalitet, da možemo da igramo i sa tim ostalim ekipama iz drugih država, tako da nemam uopšte, kogod bude pao, kogod bude došao. Ne plašimo se nikog. Nikog, evo. Ciljevi i ambicije, o ambicijama ste rekli, e sad ciljevi, nekako su svi pričali da je to četvrto mesto, pa da li ćemo mi sada da jurimo i to peto mesto ili možemo više, znamo da je Radnički u bližoj istoriji uspio da bude vice šampion, igrao polufinale kupa, verovatno nećemo juriti samo peto mesto. Ma jurit ćemo da budemo što bolje, poslije, ako budemo mogli da budemo treći, drugi, mi ćemo to juriti. Mislim da sad, da imamo taj kvalitet, sad vidjet ćemo da li će doći novi igrači, da li će pojačati to da bude još kvalitetnije, ali ja mislim da će biti bolje nego prošle godine. Dosta igrača ovde u Radničkom koji nisu iz Niša i odmah moram da pitam da li ste na neki način svesni odgovornosti i samim tim očekivanja su velika u gradu. Koliko to može da optereti igrača? Pa jeste. Svi očekuju mnogo od Radničkog jer je ipak to klub sa bogatom istorijom i tradicijom. Pa jeste, kako nije. Ja s obzirom da sam igrao prošle godine u Metalcu, ove godine sam ovde u Nišu i dosta je veći pritisak, veliki klub i svi očekuju stalno pobeđivanja, pobede, tako da jeste pritisak. Pritisak javnosti, pritisak kluba? Pa, nemam nekog pritiska od kluba, ali ono, delimično uvijek ima i od kluba i od javnosti, ali zato što očekuju svi da Radnički bude uvijek na nivou i da bude među prvih 3-4 ekipe. Tako da ima tog nekog pritiska. Dobili smo i raspored za novu sezonu. Malo čas sam pričala o tome. Nije lak raspored. Pa nije. Ali verujem da neće biti lako i protiv jedne ekipe, odmah na startu Crvena zvezda na stadionu Rajko Mitić i onda dolazi Partizan ovde sa novim trenerom. Prve dve veoma teške utakmice. Gostujemo Zvezdi, pa nam dolazi Partizan. Mislim da je Zvezdi pokazala prošle godine o kakvoj ekipi se radi, koliko kvaliteta imaju. Tu tek treba doći, vidio sam još nekih 2-3 igrača, mislim da će to tek biti na nekom većem nivou. Partizan isto doveo novog šefa ili u Stolicu. To je jedan dobar stručnjak, tako da neće biti nikakve razlike u kvalitetu od prošle godine i sad. Ostale ekipe u Superligi, ovi prvoligaši što su stigli? Pa oni su Novajlija. Taj mladost Gat je ušao sad. On je, ne znam, iz treće u drugu. Da li ste ošto upoznati sa tim ekipama? Pa jesu, imamo dosta igrača koje znamo, koji su igrali već Superligu, koji su nastupali u Superligi, tako da ono, mislim da da će im trebati možda malo vremena da se priviknu, ali mislim da će to biti okej. Javor je stari superligaš koji je prošao. Oni znaju kako se igra Superliga. Normalno. Rekli ste da će biti teža ove godine sezona nego prošla? Pa da, hoće. S obzirom kažem da svi, pošto ima to jedno mesto, sad idu pet ekipa, svi će pokušati da jure tu Evropu i te kvalifikacije, tako da će biti teža. Moram da pitam, pošto već niste odavde, kako vam se dopada grad? Kako ste se snašli? Ja sam prezadovoljan, baš s obzirom da nikad nisam pre toga bio u Nišu. Sad ovde imam lepih 6 meseci iza sebe i ja sam prezadovoljan što se tiče grada, života, hrane, svega, ono, oduševljen sam. Tako da mi za sad prija odlično Niš. Do kada imate ugovor, kakvi su dalji planovi vezani za vašu karijeru? Pa ugovor imam još 1,5 godine. Ali vidjet ćemo, ne razmišljam puno o tome, sad nam je najbitnije ovo prvenstvo što sleduje, Evropa, da što bolje prođemo te kvalifikacije, to drugo kolo, pa onda polako, korak po korak. Vidjet ćemo gde će biti, ja se nadam da ćemo proći prvo kolo, pa ćemo vidjeti gde ćemo igrati drugo kolo, pošto znam da stadion Čajir još uvek nema tu dozvolu. Da se dotaknemo i priprema, ukratko, idete za Sloveniju 19. juna. Da, 19. idemo u Sloveniju u Pohorije, bit ćemo tamo 2 nedelje.
čekaju nas pakmene pripreme, jer kako što sam malo pre rekao, da nemamo puno vremena uopšte, znači moramo što pre da se priviknemo i da odgovorimo zahtjevima koje šef traži od nas. Bojane, hvala vam puno na razgovoru, na izdvojenom vremenu. Ja znam da sada moram da vas pustim, još žurite na trening, zato sam i požurila, ali vidimo se svakako tamo kada prođu kvalifikacije, pa da najavimo taj meč drugog kola kvalifikacije, jer se ja nadam da Radnički može da prođe bilo kog od ovih protivnika. Hvala vam.